Zašto generator ne radi? Pa generator ne radi zato što... I veliki pozdrav svima ljudi, moj Luksi, dobrodošli u moj video. Današnji video ćemo da radimo pitanje i odgovore. Znači nisam dugo radio pitanje i odgovore, pa rekao hajde da uradim opet još jedan ovakav video, zašto sam vidio da nam se prošli jako svideo. U ovom videu ću odgovoriti na par pitanja koje sam poslije da mi postavljate u komentarima, tačno onom kao community tabu. Uglavnom ljudi, sada ću pokušati da odgovorim na što više pitanja, imam nekih 14 pitanja, znači poslije sam to pitanje da mi pišete pitanja, tako da ću ja svaki Q&A odatle izvlačiti po nekoliko pitanja i odgovarat ću na njih. Sad se ponovilo par pitanja iz prošlog videa, naravno izvinjam se ukoliko ste već ovo znali, a odgovorite za one koji su novi na kanalu i koji ne znaju, ali pre nego što krenemo želim da kažem da obavezno lupite subscribe, hajmo da dođemo do 10.000 do kraja godine, to mi je cilj. Također lupite i like, hajmo recimo 200 lajka na ovom videu, tako da nadam se da možemo, mislim da je mači kašalj za nas. Također podelite ovaj video i također možete me zapratiti na Instagram, upisan kao Luka Maksimović, imate sada na ekranu, tamo možete da gledate moje storije, da pratite i da mi pošljete poruku, odgovorit ću koliko nije, da mi tražite akaunt i tako dalje. S vremena na vreme odim i pogledam zahtjev za poruke, tako da obavezno me zapratite na Instagramu. Ništa ljudi, ja ću odmah da krenem na odgovore i prvo pitanje dolazi od Neđeljko JT. Hoćeš nekad Zulu snimat? Zulu? Pa ja sam bar igrao Zulu i to ono, baš dosta dugo sam igrao, prepaljivo sam se Zulu što bi se reklo, ali ne vjerujem da će Zulu snimati pošto niko ne bi gledao Zulu. Kaže Antun V. Bašić ili B. Bašić pita, koji bi auto iz snova, znači koji bi auto imao iz snova, pa imao bi možda Juga. I velik pozdrav tebe Antone. Alan Jurić, od koje sezone igraš? Igram od kraja 4. sezone, međutim imam dosta akaunta koji su iz 3. sezone. Kaže Mario CR7, koji je ti najbolji mod u Fortniteu? Pa najbolji mod mi u Fortniteu bio onaj kada su bili zombiji, zato što smo mogli da ubijemo zombije, mogli smo da glajdemo kad smo god želeli i ono stvarno je fakat bilo super. Veliki pozdrav za tebe Mario i hvala na pitanju. Super Limon pita zašto si počeo snimati i koji ti je YouTuber najdraži? Pa zašto sam počeo da snimam baš iz razloga zašto sam želeo da što više okupujem ljudi na jednom kanalu. I koji ti je YouTuber najdraži? Pa i nemam baš najdražeg YouTubera, ja ne gledam tako da YouTuber, ja samo gledam streamove, gledam po neki klip, većinom gledam one kao AGT audicije, to sam rekao u prošlom Q&A-u ako ste slušali, tako da eto. Fran Heineman pita koliko imaš skinova, pozdrav, pa imam negde oko 40 na ovom akantu koji trenutno koristim, tako da eto. Martina Vrdoljak pita top 3 plesa, prvi je Floss, drugi je Hype, treći je TDL, najdraža boja mi je plava i imaš li curu? Ne, nemam. Milan Stojanović, da li ćeš nekada snimati Brawl Stars, Stats, what the fuck, ne znam šta je to, prvi put čujem za to od tebe buraz. Kaže i samo da znaš na engleskom se ne kaže 3 nego 3, what the fuck, ok, i po 3 po 8 klipu. Veliko pozdrav tebe Milane, kad ćeš pokazati facu, pošto ti je skinuo strike, imate već video na kanalu gdje sam pokazio facu, tako da pogledajte taj video. Fuiro pita, imaš li ljubimca? Pa ljubimca, ako mislim na psa, da imam psa, šarplaninca, i kaže drugo omiljeno jelo mi je pizza. Emel Bašić, će li ovo pitanje biti u videu? Da Emele, pitanje je u videu. What the fuck. Kaže Nikoletina Bursać, zašto generator ne radi? Pa generator ne radi zato što je pao sajt, da, na 500 je jednom ušlo i pao je sajt, znači sajt nikako da se podigne, stalno ulazite, tako da su vjerovatno ugasili sajt ili su ga take downovali što se reklo ili ga je neko prijavio, tako da ne radi više taj generator. Potrudit ću se da nađem još generator ukoliko želite. Također ljudi, postite obavezno giveaway i nemojte da mi pišete kada će novi generator, kada će giveaway izvlačenje. Ja u videu kažem kada će izvlačenje giveaway-a, a vi mene pitate kada će izvlačenje. Glupi videa, MKD pita kada će kraj klipa, pa evo sad.